Reč je o tome da želimo da potpuno spremno uđemo u novu školsku godinu koja će biti puna izazova, jer danas biti prosvetni radnik jeste veoma kompleksan posao. Naravno, brzo se menja vreme, brzo se menjaju tehnologije. U poslednjih 20 godina mi smo, osim što smo predavači, učitelji, vaspitači, nastavnici, mi smo i koordinatori, i programeri, i dijagnostičari, i metodičari, i na izvestan način, dakle, bavimo se i ulogom medija u obrazovanju, ali svakako pandemija koja je donela mnogo promena, pre svega celoj planeti, donela je promene i nama i mi želimo da se zapravo bavimo svim tim temama koje su jednako i deo nove strategije obrazovanja do 2030. godine. Pitanja koja ćemo svakako ovde postavljati i odgovore koje ćemo dobiti, pre svega zahvaljujući, kažem, i gradonačelnici Sotirovski i ministru Ružiću, zapravo će biti najkompetentniji odgovori, odnosno odgovori veoma stručnih lica. Danas su nam gosti i pomoćnik ministra za srednje obrazovanje gospodin Blagojević i pomoćnik za osnovno i predškolsko obrazovanje gospodin Pašić i gospođa Kilibarda koja je sekretar ministarstva kulture, predstavnici ZU-ova, dakle svih onih koji se kompetentno bave udžbenicima, predstavnici komore za javne nabavke koji će nam govoriti o nabavki ekskurzija, udžbenika i slično. Je li ništa spreman za novu školsku godinu? Znamo da se gradonačelnica sastala sa direktorima škola. Tako je. Niš je potpuno spreman za novu školsku godinu. Mi smo prekjuče imali sastanak sa svim predstavnicima, dakle, škola u Nišu. Sastanak je takođe bio tematski, odnosio se na vakcinaciju zaposlenih u obrazovanju i u tom smislu, dakle, bezbednosti i zdravlja svih koji učestvuju u nastavnom procesu. Ono što je važno jeste da su svi prisustvovali, da je to tom predavanju prisustvovao i profesor Tiodorović koji je član kriznog štaba u Republici, da su prisustvovali predstavnici Doma zdravlja, Instituta za javno zdravlje. Dakle, trudimo se zaista i mislim da smo jedinstvena lokalna samouprava koja je ovako temeljno pristupila na ovoj školskoj godini.